Ne znam ko je. Da obnarodujemo jasno. Postavljeno je pitanje o glasanju za amandmane koje mi podnosimo. Ja sam mislio da je to jasno svima u Srbiji, ali ako nije, ja sam spreman da vam objasnim neke stvari. Amandmane podnose poslanici opozicije da bi ubedili vlast da je njihov predlog zakona loš. Glasanje o amandmanima nije paganski obred u kome je potrebno lično prisustvo, neka baklja ili neka druga insignija, nego je to jedno tehničko pitanje. Svuda gde vlast ima većinu, kao što je sada slučaj u parlamentu, koja je dominantna, opozicija ne prisustvuje glasanju. Ali to paganstvo, taj odnos prema parlamentu kao nečemu paganskom, naravno nikad neće biti obeležen ni gospodina Pavićevića, ni mene. To da bi naše prisustvo dovelo do toga da ćete vi glasati za naše amandmane je na nivou naivnosti koje ja stvarno ne bih da poredim sa bilo čim. Prema tome, ako vi mislite da je uredno prisustvovanje sednicama na glasanju, naplaćivanje izmišljenih upotreba sopstvenog vozila, za održavanje izmišljenih sastanaka poslaničkog kluba, kao što to radi većina u parlamentu, ako mislite da je to svrha parlamenta, onda to kažete građanima Srbije. Mi mislimo da je svrha parlamenta da donosi dobre zakone. Da kad vlast predloži dobar zakon, mi onda glasamo za taj zakon bez amandmana. Ako mislimo da je zakon nedovoljno dobar, mi pokušavamo da taj zakon popravimo amandmanima. I ako to vlast ne prihvati, ne želimo da učestvujemo u glasanju koje je za vas paganski. Zahvaljujem, gospodine Živkoviću.